Da, gospodin Johnny Ratković, Paja Kobaz, Čofi. Znači, brate, evo smo na Hayatu, nije nas bilo dugo. Čisto se zna ko je naći u gradu, brate. Danas, evo, malo je kapao kamra. Ko si ti, brate, bežite. Šta ko si? Aj, flip iz prve, da vidimo da li žemolica. Ajde, sa cigarom. Pravi si šupak, bio i ostao maraka, pravi si šupak, je, znaš? Da me zasmijavaš, Pa šta te zasmijavaš? Aj, evo, aj još jedno, aj operi se. Aj, čops! Pa to ti kažem, ma šupak, brate, znači, alo, gospodin Johnny Rask. Šta je bilo matorani, ajmo, da vidimo, čops, sreća, ili si klošarčina najveća, ajmo. Klošarčina najveća, brate, ne verujem, brate, znači na matorcima sve to ostaje, brate. Ajde četvrti put da vidimo kome je krut, kome je mekan, ajde. Ajmo taj flip. Ja ti čovjek nije se zagreban. Ma šta, pa ja sam zagran, šta? Ajde. Ti si ovdje već koliko vremena. Ne, ja sam ovdje 2 čuke minimum, offside, ajde. Opro si gilje, matori. Ajde, evo ti fontelijer, matori. Znači samo... Čekaj, tu se keće line, matori, idemo, ajde. Šalim se, daj ste. Zipa sad ovdje, ti obrisim neki... Ja nisam snimao, brate. Ja ložim te. Kao nekada. Vidi, znaš šta, kršina je fontel i onda moraš da pitkaš ovako svaki put da izaštriš. A kada je mrak više ovako, malo od ozgo na od ozdole. Koji trik želiš, ono koji ja znam? A ne znam, ti trudiš da znaš sve, ajde. Aj, koji? Double flip. Brate. Aj, pošto si duplo stariji od mene, brate. Znači duplo stariji, aj. Ja. Koji plan, gaci menje. Ajde, deda. A fejki? Znači, 1-2 mora iz duplo, znači 2. Ajde, ćeš neki treći. Fejki isto. Fejki ko? Ja, i promašimo 1-8. I onda kaže, vozi se 2 sata, pa nisam se ni zagrio, klošar jedan. Laže, nego nema pojma. Vidi ovog šutka. Naviku u najkama da vozi onim... Iscimo svu snagu da uradi double flip i sad ne može novi 180 uraditi. Ne, pa sad isprtao sam se da je sad ovo. Da, tako se to kaže. Koji buđ skateboard, čovječ, totalno buđe. Aj, ono. Džabu, maturi. To je Johnny Inspector skateboardinga. Vidi ga inspektor, gledaj inspektor. Špionira ovdje kako se vozi. Šta je to, šta je ove prodavnici bilo? Čekaj, zavrtilo mi se ovo. Sad kad mi se zavrtilo da može. Može, brate, a? A Mišelo, a? Hoćemo novo pojać, šta je? Aj čofiti što ne, a? Aj čofici. Brate, znači šta radiš ono iz prve? Iz prve? Heel flip, a? Trebalo bi ovo. Aj. To je iz druge. Dobre, ajde, iz prve, važi se, brate. Ovo si me računao. Znači, brate, stvarno, znači, oduševio si me, popravio si posle 4 godine vožnje, brate. Nisi pao iz druge, nego iz prve, matori. Pazi, još mi treba pljuga. Hoće prešeric? Aj, šerpre, matori, a to je inspektor skateboardinga ovde. Bući, u nove šgjoma. Ponovili smo se, nove utike za panje, matori. Koliko imaš kila, matori, jesi smršio, je? 1-0-0 sada. Znako lako, ti, matori? Ja imam, brate, manje od tebe. Od koga? Manje od tebe. To sigurno, to znam možda manje od njega, ali od mene... Nego ti imaš teške koste. I zato je tebi trik teško za bosti. A sada idemo, Čofi, ajmo sada, brate, 360 flip. Nema šanse. Nema šans. Nema šanse. Ništa, ajde da se odjavim, a koji želiš trik za odjavu, aj? Za odjavu backseat 360 ollie. Nema šanse, to me zaboli baš ono. Stavio si ruku ovdje preko kamere, zašto si šarpu, zašto bole brige da snimiš. Znači ti ima dozgod da ne bude kamera. Ali možeš? Bolje od dozgod da se vidi koliko... 300 će? 300 će, da. Čekaj da
da se zna ko je naći grad. Gdje mi je kužva? Šta presek stanja, te brat, dnevni izveštaj, mate. Aj, 300 ča. 300. Čekaj. Čekaj, već si uradio trik, dosta je. Čekaj, ne, čekaj. Ja mislim da je Nisam dosta. ga obličio kako uradim kad sam pao, idemo ponovo. Koji, ovo je unutar iz polja? S polja. A ne taj jebot. Šta ti robaš tim prstom, ajde prstom. Ej. Ovo je patik. Ne ovo, nego ovo. Ovo je patik. Brate, ko će da uradi? On će da uradi, ko neće, hoće da nađe izgovor. Sada 300. Ali, Sa krađom, jao, brate, krade se po stare dane, brate. teo sam 540 pa da ukradem, pa dobro. A da. To, znači sad ko naći u gradu, brate, Ćofi. Realno, brate. Ajde, nije realno, nego stvarno. A sad za kraj, Ćofi, odjavi se. Ako se ne odjaviš, snimamo iz početka sve. Ćofi! To se zna ko je najjači u gradu. Yeah, baby!